Pozdrav svima ljudi, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi videoklip. Ljudi, danas, kao što ste videli po naslovu klipa, radimo neki malo drugačiji klip, znači prilazit ću ono devojkama, ljudima, ovo ono, i znači davat ću im šansu tipa 3 puta da šutaju u koš i ono, devojkama ako jednom daju 500 dinara, ali i kojima znači 200 dinara, tako da ono, ljudi, ćemo sad da vidimo, obavezno lajkujte ovaj video, ako bude na ovom klipu, da kažem 25.000 lajkova, onda ću zaustavljati mnogo neke bolje devojke, više para ćemo nešto povećati te neke zebancije, tako da ljudi, to je to, subscribe-ite se na kanal, idemo na 500.000, lajkujte klip i eto ga, idemo sad u klip da nađemo neke mušterije, to jest učesnike, ćao! Ok ljudi, prvi učesnik za danas, znači za ubacivanje u pare, jeste... Tijana. Tijana ili Tijana? Tijana, tako da ljudi ima 3 pokušaje i kao što sam rekao, znači devojke 500 dinara dobijaju za jedno ubacivanje i mogla bi odavljena. To je okej, onda. Tako da ljudi krećemo, znači 3 pokušaje da vidimo koliko će zaraditi. Može se kreći. Hvala. Ljudi, kreće, drugi pokušaj, da vidimo. Bravo, 500 dinara je tu. Ona je prišla u tu. Nema veze. 500 dinara za sad za... Ti... Prvi učesnik mi već uzima 1000 dinara, tako da, eto ga, možda da krenemo. Obavezno lajkuj to video, jebi ga, brate, pucam pare za klip. Evo ga, 1000. To je to. Hvala. Šta? Kraljica. Zaprati ti na Instagramu, reci Instagram kog. T.secerka. Hvala. I majbom. Da, zvonim telefon, ko me zove? Mama. Znači ljudi, već sam pukao. Anja, već. Znači ljudi, već sam pukao 1000 dinara, tako da sad ćemo, evo ga, tu je jedan fan, Burazer, snimi ga. Znači njemu ćemo jebi ga, moramo malo smanjiti cijenu, nije devojka. Ali, čekaj, kako se zaži? Uroš, znači, imaš 5 pokušaja. 3. 3 ili 5? 3 pokušaja, za 1 pokušaj 2 snimi. Ajde, cijeli. Odakle šutam odavde? Odavde. Ne, tebi ide, bogam, snimi ovo. Ali brat, ja sam... Znači onda ljudi ne izduzim pare, tvoje i to je to. Ali i ovo ti. Ne, to je to. Može. Ajde, može kratiti. E čak, hvala. Ne pitaš da mi vraćaš, da je bilo tvoje. Hoćete dojš ponovo da ćete te pati? Hoćemo. Evo, po razinu uzimamo 500 kile. Bravo. Idemo drugi pokušaj, vrate, za Uroša. Svaka čast, imamo posljednje burazne, jebi ga, 400 dinara. Dobro, nije ni to loše, brate. Da vidimo, brate, imam, čekaj, 400, 400. Evo ga, brate, 500. 500, zaokružimo, brate. Budi dobar, vidimo se. Imaš drugari još? Hajde, to izgleda da snimamo klipu. Puću sve pare. Ne, vezi ljudi, znači za sad sam pukao 1500 dinara, ali dobro je gađao ovaj burazer. Jednom sam dobro. Ne, jednom ubaciš 500 dinara, ali iz 3 pokušaj, znači 1500 došli najviše svojice. Može, hajde. Već sam pukao 2000. Ona se skida. Brate, ne mogu ovom. Ovo može to skupno. Jebi ga. A toliko nisam ja. Drugi pokušaj. Lina, hajde. To. Šta? Ona se prišla sve više i više kraljica. Nema veze sve zbog. Ja bih išao popoliti, sada raj. Odavde ste rekli. Odavde ste rekli. Pa može odavde. Mi se približili. Odavde. Ajde, gledaj. Wait, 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 wait. Ajde sad, ajde sad. Čut. Prvo je pa kako je ono burazir kubacio što čudo? I još pokušaj ljudi, znači dva pokušaj, ništa, idemo treći pokušaj, posljednji. Dobro, ja nisam jebila. Na mene. Ljudi, jebi ga, dobro. Vidimo se. Da. Znači, ljudi, jebi ga, brate. Nisam još dao pokušaj, jebi ga, već sam pukao 2000. Znači, ljudi, idemo još nekog da nađem. Aj, ovaj crveni, brate. Može, brate. Kako se zoveš? Velja. Znači, ima 3 pokušaja. Kako se zove i to. Malo dalje, ajde. Kamerman. On je, trenaš košarku. Olu, olu. Ajde na mene, lepo snim. Znači ljudi, prije treniru košarku, tako da može. Znači, 3 pokuše, 200 dinara i jedan lupo poče. Može. Ajde. Prvi pokuše, vidimo. Ajde, bolje. Može i bliže, može i bliže, slobodno. Ajde, ja.
je bilo blizu. Ajde, daćemo mu još dva pokušaja. Znači, ljudi, još dva pokušaja mu dajemo. Ajde, dobro baca. Dobro, je, bravo, Kalju. Još jedan. Ja ti se nera, brate, svaki čas. Gde su pare? Tek svaki ljudi, kontakti. Evo, evo. Evo. Sad došli. Gde, brate? Evo. I mi ja ćemo slike još. Ha? Da je Steve. Evo, ljudi, sad ćemo malo jači challenge. Kao što vidite, sad smo se udaljili. I ako odavde, imaš tri šanse odavde. Svaka, svaki, znači ako ubaciš jednom pesu mjera. To je tri puta. Sutra. 500 dinara ljudi za porazira. Hvala. Ništa, brate. Aj ti. Ok, ljudi, posljednji učesnika. Aj, kreć, može, tri pokušaja. Ajde, malo bolje. Posljednji pokušaj. Znači, ako sad ubaci 1000 dinara, može. Jebi ga, 1000 dinara, vidimo. Ovo je sena puna zločina. Slike su u skupim kolima. Oni voleli bi tako.